It's all I wanna do. I pozdrav ljudi, evo nas ponovo Inkarti. Danas ćemo snimati Sky Factory 2. Druga epizoda, oprostite zbog prve epizode. Loša kvaliteta. Da, a sad smo instalirali program koji je puno bolji. Evo ga sad, tako je. Da. Jesi stisnuo? Super. Ljudi je prosti zbog ovog zašteka uvijek Minecraft. Evo. Pazi, nemoj padat više. Ja sam kod kreveta. Oj. Tiša. Šucer. Nemam pojma. To je kad se snima. I vi sad vidite da je bolja kvaliteta videa. Oj. Se snima. Četrdeset. Što nema radi toliko? Neće ima dobro. Pravi 3. I sad napravi sekiru. Stvarno? Uzeo sam puno toga, ali se lagano potroši. Zato što je drvo. Crv. Dobro. I znaš šta ti mora? Tu. Ne, on ti mora cijelo stablo, da cijelo stablo bude bijelo. Znači nemoj rušiti lišće na ovom stablu i na onom, jer se spajaju stabla. Nemoj. Pa neće. Jesam neki dobio jabuku? Gledao mi. Pa mogu. Ajmo tako. Znači ovo, znači cijelo stablo postane bijelo. Znači to moraš ostaviti. Ostalo rušiti. Pa zašto ti ne kožem? Pa šta ću dobiti? String? Da. I onda ti... Možeš napraviti nešto da napraviš gravel, lavu, kamenje. Ne. A onda se jabuka. Nije. Rođa. Nije. Sad tamo. Ti si već imao jabuku. Evo ga. La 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 la. La la. La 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 la. Nemoj! Koji si ti idiot? Napravit ću, vidit ću, pusti sad. Da i ovo odmah razbijem. Nemoj. Imaš smotan. Možda mi se posreći. Ljudi, jel znate da je on smotan? Kakav je on? Sjekira, Ivane, sjekira. On ništa ne zna. Znaš, ovo može stajati u zraku. Da, i? Šta, neće ništa biti. Neće ništa dobiti. Je, ništa. Što si smotan? Imamo stek. I nemoj tvorkat. Eto da ovdje se ne sami videa. A treba mi barem jedno drvo. Da mogu trviće staviti. Nećemo ubrzati video na ovom dijelu, da ću samo jedno drvo. Ubrzat ko? Ne. Da ću samo jedno drvo. Ubrzat ću bravo tu. Ne. Ovo je moj video, ja doću. Ovo ću shvatiti sam da. Neće. Jedno zapravo. Nisam baš. Ma a ovo je lajta. Da vi znaš. Moraš da ću ovako. Kada da me drvo pokupi. Da. I onda ovako. To nije ovako je pa.
idem sikre suče. Hajde. Daj ovo tu mora podržati. Okej. Ti se uradi. Ima novi tako. Ti znaš opet. Ti je pravi. Nije. Ima 20%. Ima ovo malo vode. Evo. Nice. Jo, pa šta mi služi ova voda? Šta za vodu? Da kantu vode. Jopa, gdje mi je ovo? Sa strane. Upravo na meni. Okej. Je li ima Skype? Jel se Skype onako učitava? Ne. Jopa, Kaj? kako da imam ovo sa strane? Malo ću čitati. Onda ćeš katati. A mogu, stavio si. Vidim da ti ništa ne prikazuje. Zato što tu kaže bone. Ljudi, Ivan čita. Kako se piše? Kaj? Šta ti treba? Malo ću uzeti samo poslije. Dosta. Ne možeš uzeti. Kako? Zato što je i ti go. Aha. Sad ne mogu... Jedino da odem na Creative, ali neću. A ovo ćemo katat. Ovo ćemo ljudi katati jer... Nek mi raste. Idem ja dovršiti kuću. Sad ću napraviti još drveta. Daj da pogledam ovo ili da dimamo. Od mene, ha? Može. Kaj samo napisati intro je najbolje, ha? Loš intro. Dun, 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 dun. Dva. Čujete? Ako čujete... Kuću napravim. I ovo nećemo pobržat. I opa nisam, ne trebaš ništa pobržavati. Ko skaže? Nek samo narastu prirodno. Nastavi da ne pada kiša. Treba mi vode. Aj pogledaj tamo dolje, imaš već puno vode. Pa znam, ali nema metala. Premjesti jednu ovu, kak se zove, Kaj? baš u kuću. I danas ćemo ići na ovo gore, u nebo ostrvo. Ne možeš. Mogu? Onda će se morat ubit. Pa neću, radit ću stepenice. Da, ne možemo na drvo. Kako? To se neće danas napraviti, to će se raditi tek sutra. Ne može. More! Kako ću sutra? A ti tata zna da sutra igraš. Kad dođeš iz škola da se jutro.
Ti ću staviti tako kad nađem. Kakav je danas dan? A, Ja, ajde. spavam danas. Ovaj video će traje 21 minutu. Oko 21. Da. Evo. Zašto izgleda kao usta? Ovdje ću staviti prozore, ali stavio sam se A kako ćeš staviti prozor? pa lijepo. Pa trebam doći do pijeska i kamena. Da ja napravim vrata. Evo ga. Sad ćemo napisati da ne pada. Kako? Stavaj. A gle koliko tu, a tu piše koliko. Tu treba i opet doći do 15, jel da? Tu treba doći do 15. Mislim da. Onda čekam još. Idemo se početi penjati prema gore. Naravno da izgubimo manje. Uzet ću sva drva, šta imam? A kako će se spustiti dolje? Viš, uzet ću sjekire. Pa ću samo... Ako mislite da... Ovo je preko oblaka, kako ću ja se spustiti? Pa rekla sam. Pa sa sjekirom, šta ću drugo? Prvo ju napravi to. Nisam možda hranu. Mislim da bi se trebao ići gore. Još. Nastavljam. A nemaš Ivana jak... A drži X. Opak. Kada? Ako mi je dolje sve onda rano. Aj!
Što je bilo? Da, digla mu grablje na jaje. Hipnotiziranje. Malo ćemo još produžiti, dok barem dođemo. A ne možeš. Mogu mi. Opet nisam napravio pickaxe. Kako? Kakvi? Jesi ti to očekivao? Ko je? To je da je detektiv. Ja sam gledao se kohala. Razbijaj. Šta moraš držati? Bereš? Nisam sad. A nemoj se penja. I opet. Kaj? Kaj? Ček da barem razbijem ovo sva drva. Da, Jana, prestani snimat. Neš ti editovat? Hoćeš. Dobro ljudi, stop. Čekaj. To bi bio kraj ove Ne. epizode. Pozdravite se sa Ivanom. Ne. I... A nemo, jupa. Završi video. I to bi bilo to. P. A ne. O. A nemo, jupa. Ja s tobom neću više nikad pričat. Dobro, evo snimi. To ću katat još. To ću dio katat. Da se ponašaš ko beba. Beba. Ljudi, sad ću leti gore ili moj glupi brat. Haker! Radio ne završi. Je li ovo oblak? Da. Gdje su ostrvo? Je li ovo tamo ostrvo? Nije. Mislio sam. Izgleda da su ovo sve oblaci. Ništa je bilo upit. Hudla.
I ovdje ćemo završiti video i pozdrav. Čekaj, ovako. I pozdrav.